Iz keca Mićo. I dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Iz keca Mićo. Naš današnji gost je proslavljeni srpski košarkaš, vice šampion sveta, olimpijski vice šampion, bivši igrač i kapiten košarkaškog kluba Crvena zvezda, teo sam da kažem jednu rekšiju, ali u dve rekši, Marko Simonović. Simone, dobrodošao konačno u naš podcast. Eto, mogu da kažem, posle više mesečnih, mučnih pregovora, doduše sa Šoletom, konačno kod nas. Kako si? Dobar dan, hvala na pozivu i bolje vas našao. Pa dobro sam, dobro sam, jes, super. Uživam slobodno vreme koje imam trenutno sa svojom porodicom, bavim se roditeljstvom maksimalno i naravno, eto, neko slobodno vreme koje imam i pored toga za neko usavršavanje dodatno. Roditeljstvo je vojna disciplina ili? Pa mora da bude. Mora, a? Nema druge opcije, da. Dobro došao ti nama, živeli za početak. Živeli, bolje vas našao. Zdravi. Reci mi, kad smo rekli vojna disciplina, ili pretiš sa kumom ili je kum ipak mekan? Ne, kum, oni se tako izlače, na kuma se izlače. Stvarno? Da, pa mora, kum mora da ih čuva. Da, nije, ali moramo malo discipline, ja sam. Moj pokojni otac je vojno lice i ja sam dete iz familije gde svi su nosili uniformu. Nosim je i ja ili nosio, ali malo drugačiju. Ovo je jednostavno kod nas uvek znalo discipline i šta sme, šta ne sme, tako da ja sam to samo prenao. Možemo da kažemo da ste ti strožiji roditelj? Pa, recimo. Malo, moram da budem. Da li u tom, da kažem, slobodno vremenu uhvatiš i vreme da gledaš Euroligu? Sad je nikad atraktivnije. Ne propuštam. Nijednu utakmicu. Da, nijednu utakmicu zaista ne propuštam. Zvezda čini se da će prvi put u play-off posle one generacije čiji si ti bio dao 2015-16. Pa da, tako izgleda i ja se zaista radujem tome. Ja sam negdje u najavi sezone i govorio da zaista mislim da Zvezda ima kvalitet i da ove godine je to dosta bolje izgleda u odnosu na prethodnu godinu. Ja prethodne godine nisam bio optimista uopšte i baš sam bio osuđivan dosta što se toga tiče. Ali eto, ove godine sam na početku rekao da zaista mislim da ima šanse da to izgleda jako, jako dobro i jeste tako. To što se desi ponekad neki porast, to je apsolutno sasvim normalno jer raspored je toliko gust i naporan da jednostavno ne možete ni sve da dobijate. To je sport, ali zato je bilo i jako velikih i značajnih pobjeda i kod kuće i na strani, tako da mislim da zaista jedna sezona gde onako imamo dosta toga da vidimo i dosta stvari zbog kojih možemo da se radujemo. Koja je najveća razlika koju primećuješ ova sezona i prošla? Pa mislim da sam stil igre i način igre ekipe i selekcija te ekipe, mislim da na početku prošle godine način na koje je selektirana ekipa da nije mogla da prati tadašnjeg trenera, bivšeg trenera te ekipe u momentu i da jednostavno zbog toga je i došlo do nekog pucanja i nekog prekida saradnje. Kasnije je trener Svaropoulos došao, međutim nasledio ekipu. To nije lako, pogotovo u sezoni ako igrate Euroligu da vi nasledite ekipu, jednostavno nemate treninge, ne možete vi ništa svoje da primenite. On je uspeo da izvuče, po mom mišljenju, maksimum iz prošle godine, što se tiče te ekipe, svoje 3 trofeja. Bili su konkurentni, nisu za top 8, ali okej, bilo je tu negde. Sad, kada je on već selektirao ekipu, napravio neku bazu, ideju kako on hoće i kako želi da igra i to se jasno vidi na terenu da to primenjuje, to je već, i sami smo svedoci, druga priča. Kako gledaš generalno na njegov rad i to, je li ti ovako gotivan kao trener i to ovako privatno? Da, on je sjajan lik, ja ga poznajem jako dobro i bliski smo, idemo zajedno i po tim nekim seminarima koje Euroliga organizuje. Mislim da je sjajan tip, zaista pravi dasa, onako umi da se našali, umi da podvikne na treningu i kad treba da prećuti. Trenerske kvalitete, mislim, svi vidimo, zaista je neko ko može da hendluje i velike igrače i veliki klub, velike očekivanja navijača i tako dalje, on to zaista radi sjajno i mislim da je Zvezda, kao što sam negde i prethodne sezone govorio, mislim da je Zvezda dobila trenera za onako neki duži period. A kako vidiš Partizan? Pa Partizan meni izgleda zaista dobro. Iako tu ima nekih oscilacija, onda neki moji drugari, pošto uglavnom su ti neki drugari oko mene koji nisu vezani za košarku, oni su pretežno navijaju za Partizan. I onda oni kao, ti nas samo hvališ i vidi kao izgubimo. Misliš da ih namerno malo radiš? Da, kao, rekao, pa nije ljudi, ja to gledam malo drugačije, ovo je maraton, ja gledam
malo iza brda šta se dešava. Izvini, si verovao na 2-8 da Partizan može da... Apsolutno, zato što takva ekipa ima karakter, svi znamo Željka sigurno neće da se povuče i da se preda i on tako i vaspitava sve svoje ekipe, pa tako i ovu i zaista izgledaju dobro. Ovu utakmicu sad poslednje što su igrali, mislim sad kad ćemo biti emotivani, ali protiv Monaka, ovo je stvarno bilo fenomenalno. Da, dobro izgledalo. Šta vidiš kao najveći plus ekipe Zvezda, a šta Partizana? Pa dobro, mislim da Zvezda, onako ukratko nešto, bez neke dublje analize, mislim da Zvezda ima dugačku klupu, da ima dosta igrača koji mogu da igraju, zaista ozbiljan kvalitet i gde uvek vi možete da se nadate i da očekujete neko dobro veče nekog pojedinca i da onda taj pojedinac dobije utakmicu, što smo i bili smo svedoci toga. Igraju onako dosta atraktivnu, brzu košarku, dosta se trči, igra se na dosta poseda, tako da zaista mislim da je i lepo gledati utakmice Crvene Zvezde. Što se tiče Partizana, isto to, mislim, mada za moj ukus možda grešim, ali i ne bi da budem pristrasan, ali mi deluje da ima malo više talenta u Crvenoj Zvezdi, ali isto tako mislim da je onako skroz uklopljena sada već da su dostigli jedan dobar nivo, da su se jasno podelile već sada uloge, da se više znaju od ko šta može da očekuje igrači od trenera i trener od igrača i znaju se i lideri. To je bio problem negde u početku dok se malo nisu posložili, ali sada to već izgleda dosta bolje i siguran sam da će i želim i jednoj i drugoj ekipi da se nađu u top 8. Svi živi ovih dana komentarišu i daju prognoze za Final Four, jel bi uradio ti to za nas? Pa to je daleko, to je daleko. Ja mislim da će to biti dve grčke ekipe, gotovo sam siguran i eto ja bih volao dve srpske, ali... Pravoslavni Final Four. Pa da, recimo da. To bi bilo, ljudi moji, zamisliš da bi to bilo, svi ti navijači kad bi se... Kroz okej. Mislim da neće dozvoliti. Bukvalno, nemaju Arapi toliko policije. Da, neće dozvoliti. Pa šalim se, to su neke moje želje, ali mislim da vidjet ćemo, ali dve grčke ekipe mi onako najviše, nekako su mi najviše pokazali, iako je tu isto bilo poraza i pobjeda, ali nekako su mi najkonstantnije i možda najkonkretnije u ovom trenutku. A reci mi, svi pričaju sada, Luka Dončić, NBA, ovaj trade, kako si ti to doživao? Pa dobro, ja NBA imam neko svoje mišljenje vezano za to i mislim da je to generalno jedan biznis model prvo koji su oni našli i napravili za pravljanje ogromnog novca i zaista jeste tako i igra se zaista dobra košarka, odlični su igrači, to jest najbolji su igrači tamo, ali opet, s druge strane, mislim da možda nema toliko tog žara u samoj igri i borbi kao kod nas. Sad, što se samog trejda tiče, oni imaju neke šablone, ja sam bio tamo nekoliko puta, posljednji put pre 2 godine na tom usavršavanju, možda sad isto na proleće odem. Imaju neke šablone kojima se oni vode. I što se biznisa tiče, i što se tiče vođenja klubova, marketinga, načina treniranja ekipe i tako dalje i tako dalje. Ja nisam ljubitelj toga, mislim da je sve to živa stvar, slažem se da treba da postoje neki modeli, ali mislim da je to živa stvar i da trebate da se prilagođavate u nekim trenucima. Vidim da se digla ovako velika prašina oko svega toga i sad kako će se završiti? Mislim, okej, završilo se, ali ne verujem da će baš stati, mislim da će biti nekog protesta, bojkota i tako dalje. Pa ovi protesti nose kovčeg tamo po Dallasu, kao sahranili ste klub. Pa vidio sam, zato i kažem, da, oni najavljaju nešto, ne znaju šta će sa klubom i to, tako da... Dobro, njihovi navijači sad će malo glasnije da viču defense možda. Ali, da, vidim. I tako da vidjet ćemo šta će se zaista odvijati i u kom smeru će to ići. Šta misliš sa košarkaške strane? Ko je bolje prošao, Dallas ili Lakersi? Igrao si protiv Dončića. Pa, ja bih rekao Lakersi, ja sam, da, igrao sam protiv obojica, ali da, eto, moram da budem malo subjektivan da sa ove strane gledam, da. Pa Lakersi, mislim, Luka je zaista jedan, ja bih rekao, od tih elitnih igrača koji, mislim, pravi ovaj momak razliku, ali koji može da donese, pravi ekstra razliku, ekstremno talentovan i on i Okić, to je zaista nešto, da kažem, nezaustavljivo. Amerikanci kažu, baš kad sam bio prošli put tamo, oni kažu kao, i njih su uzeli za primjer kao Luka i Jokić, kao kakvu god odbranu da spremiš za njih, oni nađu rešenje, tako da... Da, ono što se kaže magija. Pa mislim, to se rađa, to ne možete da naučite, to se rađa, tako da on njih dvojica su stvarno unikatni. Takođe, primetio sam da u posljednjih par godina u NBA-u dominiraju Evropljani. To nikad nije bio slučaj.
I taj Adetokounmpo, i uz Jokića, Doncića, ko tu još ima dobro? Pa da, pa ja mislim da bi bila prevelika razlika u tim nekim fizikalima, atletski je bila prevelika razlika između Evrope. Da, ranije, između Evrope i Amerike. Međutim, kako sve napreduje, tako i ta atletika kod nas je dosta uzelo maha, kondicioni treneri rade sada zaista sjajan posao. Idu dosta na te edukacije i van, i oni drže predavanje i to jednostavno se to približilo i sada mi vidimo, a uvek je Evropa važila za igru, za foru, gde se jednostavno uči kako da se igrate košarke, pogotovo naš ovaj region ovde. I onda kada vi spojite to sa tim fizikalima i to vi možete fizički da odgovorite, a onda i možete da se igrate košarke. Sad, i tu postoji druga stvar, što Amerika je kontinent koja ima 12 miliona, ja mislim, registrovanih igrača, to je 350 miliona stanovnika, mi treba da uzmemo to na bazi cele Evrope da bi došli do tih. A za malo leto da ih? Pa, eto. Kako si preživao to kad sam već spomenuo? Pa nikako, mislim, zaista mi je bilo teško, mada sam bio siguran da ćemo igrati dobru utakmicu, jer imali smo pre toga 2 utakmice sa njima gde smo onako, da kažem, slabije izgledali i nije to bilo na tom nekom nivou. Siguran sam da je ta 3. utakmica opet i značaj same utakmice bio mnogo veći. Međutim, eto, da je možda ušao taj jedan šut ili tako nešto, ali dobro, bože moj, to je sport. A sportski si to prokomentarisao, mi smo u fazonu sudije. Demolirali pola bara kad smo gledali. Da, mi gledali Crne Gore. Pa dobro, nervirao sam se i ja, da, ja sam isto, ne, ja sam bio, pardon, na RTS-u, za vreme te utakmice, ali jesmo se nervirali tamo, svi isto smo gledali, navijali, ali nekako ja sam navikao i već sam naučen i tako vaspitan da se nosim sa tim pobedama i porazima. Mi to jednostavno to doživljavamo non stop. Tako da. Kad smo kod ovih trejdova, samo se vratimo na to, recimo i Bogdan, Clippersi. Pa ja sam se sa Bogdanom video letos i bili smo zajedno na nekoj proslavi i onako pričali smo malo i komentarisali smo i negdje je bilo možda i očekivano da se desi taj trade. Sad gde je to, nikad ne znate, dok se ne desi. Pa dobro, ja sam siguran da će se on snaći. Mislim da mu je trebao. On je veliki radnik, veliki fanatik, sjajan momak i vrhunski igrač, tako da verujem da će se snaći. Pa da, i bolja ekipa, realno, i bore se za titulu. Velika organizacija sad ima i tu novu halu. Da, siguran sam da će mu biti dobro i on je taj koji sigurno neće da odustane tek tako i to, mislim, on će se izboriti za svoje minute tamo i za svoju ulogu. Nema greške. Aj se vratim još više u prošlost. Sa Kosova i Metohije sećaš tih prvih, to je početaka tamo? Pa nisam ja tamo igrao, ja sam tamo trenirao fudbal i taj neki kao deči. Si bio golman, izvini? Ne, nisam baš naprotiv, bio sam napadač. Žigić. Da sam napadač, ali nisam ni bio toliko visok, mislim, to je bilo neki uzrast, nekih 12-13 godina, gde možda sam malo odskakao, ali ništa sad nešto spektakularno. I taj fudbal onako nije to izgledalo loše u tom trenutku, međutim onda je došlo do rata, mi smo prebegli u Beograd i eto malo po malo kao ajde da nešto treniram vamo namo i samo se namesti košarka. I ja sam tu košarku vidio kao nešto čime želim da se bavim i da igram. Stvarno su me prihvatili sjajno tada svi ti ljudi kod kojih sam bio i treneri i igrači i tako dalje i onda je to krenulo, uzelo maha, krenulo nekim svojim putem. Kad si poslednji put bio na Kosovo i Metohiji, nisi od tada ili? Pa od tada, da. Od tada i svako leto nešto hoću, ali nikako da se namesti, dosta obaveza i oko porodice i oko posla, nisam ni mogao jer sam igrao do pre 2 godine, jel? I onda kako sam prestao, ajde kao hoću, međutim, ali sigurno ću otići vrlo brzo. Da to možda onaj psihički momentovi, ipak mnogo godina je prošlo ili više stvarno obaveze? Pa ne, zaista su bile obaveze, ja sam zaista hteo i uopšte ne bežim od toga, apsolutno, i otići ću sigurno, tako da nema greške, ali kažem, zaista nisam stizao jer dok sam igrao, ja sam skoro do pred kraj karijere igrao za reprezentaciju, to je odmah svako leto, onda tad malo kad sam prestao za reprezentaciju, aj kao malo da se posvetim, deca su bila mala, bebe, jedno, drugo, i kao da ih povedemo na more, da ovo, da ono, jednostavno nije se dalo, ali sigurno, čak ne da ću otići, nego ću i porodicu da povedem celu, da im pokažem da im je tata, to je suprug, odrastao, igrao fudbal, išao u školu i tako dalje, to će se sigurno desiti. Lepo. Ne, sigurno, da.
Tvoja mama je preživala dole i bombardovanje autobusa, jedina koja je preživala, čini mi se, ako sam dobro slušao. Ne, ona je trebala da bude u tom autobusu, ali ona je, eto tako neke blesave glave i to, ona je dan ranije otišla. Ako je imala kupljenu kartu za taj autobus i to, i dan ranije nešto je dunilo, samo otišla dan ranije da bi se na kraju ispostavilo da taj autobus u kome ona trebala da bude bio bombardovan, da. To slavi kod drugi rođena. Pa, tako da, eto, da. Dok smo se spremali za emisiju, negde smo i načuli da si s njom često gledao košarku i Jordana. Pa da, jesam. Koje motive više Jordana, izvini, ti ili Keva? Pa, znate što, u odrastanju svakog igrača i tih nekih prelazaka iz juniora u senior i tako dalje, tu se mnogo igrača gubi. Dosta igrača hoće da odustane iz ovog ili onog razloga. Ima i mnogo nepravde, onda malo odrastate, krenete da upoznajete svet, da izađete, pa ne znam, devojčica, ovo, ono i tako dalje. I onda, naravno, i meni je naišao tako taj neki period, međutim, ona je to prepoznala, naravno, i onda je ona kao sa mnom, pa ne, eto, vidiš, imaš potencijala, ajde pa zajedno da gledamo, pa smo mi tako ostajali zajedno, gledali utakmicu, zaista jeste, ostajala sa mnom i onda gledali sve to, da, komentarisali i zaista sam mi zahvalan na tome, jer njoj je to špansko selo, ali je to radila zbog svog deteta. Pa da, ostavila te na pravom putu. Pa jeste, da, jeste i mislim da je to jako bitno. Ta njena posvećenost je bila zaista maksimalna. Ne mogu sad sve da nabrojim, ali Radnički Beograd, Lavovi, Hemofarm, Zvezda, reprezentacija. Sad ovako kad sedimo kao što i želimo na kafici, onako kao opušteno, kako gledaš na taj put? Pa gledam kao jako težak, obilaznica, jer ja nisam bio projekat nekog kluba gde vam onako, da kažem, uslovno rečeno, olakšaju, gde oni brinu o vama i sve vam je postavljeno, vi samo treba da odigrate to vaše i onda kao da vas izbace dalje, da vas, ne znam, uzmu neki buyout za vas i tako dalje. Ja sam morao da kopam sam te tunele i da nalazim taj put, ali baš neka se tim pre i slađe sve ovo, uživam u svemu tome i kada bih mogao, opet bi bilo sve isto. Možda neke 2-3 raskrsnice malo drugačije, ali sad s ove distance mogu o tome da pričam, tada nisam... Koje, aj kaži nam sad? Pa ne, mislim, ne znam, da li bi u ovaj klub ili onaj, ili da li bi, mislim, uopšte, ne, nije ništa sad nešto spektakularno, ali da, kad moram da napravim dobru analizu i... Da. Kao klinicu, Sale Đorđević ti je bio idol. Kako izgledao trenutak kada te Sale zove za reprezentaciju? Pa jeste, Sale je, i danas smo se čuli baš, Sale je... Ceo dan ti je s grobarima premeđen. Sale u mojim očima od 95. bio neki, kao wow, to je ta figura. I ja se sećam, ja sam sa pokojnim ocem tada gledao u Ulcinju finale evropskog prvenstva u Atini, koje je bilo gde je on odigrao, kako je odigrao i šta uradio. I sećam se tog navijanja u kafiću, neću to nikada zaboravim. I sećam se, ja tako rekao, Đorđević. I onda naravno krenuo da trenam, Đorđe, da bi se na kraju, posle nekoliko godina desilo da on nama održi neki govor, nešto kada ja već bio u reprezentaciji nekoj univerzitetskoj, kapitan u Beogradu, mi uzeli zlato, on kao bravo majstore, vamo namo malo tu pričaju, kao Sale. I da bi onda nakon par godina ja igrao protiv njega, kada je bio u Benettonu Treviso, odigrao neku dobru utakmicu, opet neka komunikacija s njim i onako ostavlja čovek utisak, jer jednostavno on je pojava pravi dasa. I da bi, naravno, 2 godine posle toga se desila reprezentacija sa njim i ono kao, brate, evo igram za tog čoveka, pa dobro, ako treba glavom kroz zid i taj odnos i stav imam i dan danas. Jel sećaš datog trenutka kad je bio poziv za reprezentaciju? Gde si bio? Da. Sale mene, mi smo se prvi put imali, ja mislim da je to bilo, da li baš ovo neko vreme, pre ili posle kupa Radivoja Koraća i tad je bilo već kao nekih naznaka, ok, bit ćeš pozvan na širi spisak, apsolutno ti je otvoreno sve, ako se izboriš, ako se to sve namesti, nema nikakvih problema. I ja kao, dobro, super, hvala. I ja već počeo da spremam glavu od tad na tako nešto.
I eto, da, bilo je zaista fenomenalan period, ceo taj u reprezentaciji koji sam proveo sa njim i sa svim tim ljudima. To su zaista sve sjajni ljudi, svi u stručnom štabu, od, ne znam, Jovice Antonića, Mute Nikolića, Slovenca i tako dalje, Mlađe Mihajlovića, kondicionog preko medicinskog tima i naravno svi igrači, da ne nabrajamo jer ima dosta ljudi. Da. Sve ovo normalno, što kaže Mute. Da, sve ovo normalno. Da se prisjetimo malo tog antologijskog snimka iz Svlačionice, Raško Katić. Mnogo mi je drago zbog mene, ali i zbog Marka Simonovića. Ono je baš istinska sreća bila. Jeste. Pa zato što nekako, mislim, ta 2014. godina došla je do promene. Došao je Sale prvi put kao selektor, neka nova energija, nešto novo, neki novi ljudi sad, mi novi svi, neki su naravno i starosedeoci, ali kažem, neka nova energija i to. I naravno, svaki početak je težak i tu je bilo mučenja i na pripremi utakmicama i na pripremama i to sve pokušavali smo da pronađemo tu neku hemiju i onda smo, ne znam, nismo baš ni bili ispraćeni tako na samo prvenstvo, sećam se, ali negde smo mi to verovali da može da se desi. Sad naravno, kažem, nije bilo lako i u toku samog prvenstva je bilo tu dosta teških situacija i problema i to sve, da smo na kraju seli onako jedni s drugima, pogledali su oči i rekli i onda kad sve karte stavite na sto otvorene, jednostavno se dešavaju dobre stvari, naravno, odmah posle toga se desila Grčka, ako se ne varam, Brazil, Francuska i tako dalje i onda naravno sva ta naša radost, euforija, jer, kažem, niko nije očekivao, mi jesmo, ali opet ne možeš ni da kažeš sa sigurnošću osvajamo medalju, onda je došlo da Raško koji je bio, da mnogo se rade zbog sebe, ali da... Da, meni je to kulta rečenica. Obezbedio čovjek penziju, da. Zbog toga mu je, da. Je li istina da on tipa gradio kuću kad ga je pozvao Sale? Da, jeste. Da, on je bio tada na krovu kuće i radio krov kuće i da... Sale ga je pozvao, on se naravno odmah odazvao i to došao, ne baš najspremnije, ali pomogli su mu tu ovi treneri da se spremi brzo. Svoj doprinos je dao. On je baš lud za košarkom, jer on još uvek igra. Sad sam vidio nešto 3 puta. Mislim da jeste recimo u Batočini neka srpska liga ili tako nešto, da. Pa jeste, on je tamo u Kragujevcu živi. Bavi se poljoprivredom i igra tako rekreativno to, da li od trenera 1 put ili 2 put nedeljno, igra utakmicu za Batočinu. Tako je bar bilo prošle godine, sad da li i dalje u Batočini ili negde, ne znam, ali eto, tako je bilo prošle sezone. Ti si se okumio sa Brankom Lazićem, planirate možda neku školu košarke? Pa vidjet ćemo, da, možda ne baš školicu, ali tako da nešto sarađujemo u nekoj budućnosti, sigurno da. Ja mu želim da pre svega što duže igra i to sve, on ima dobro telo, očuvan je, dobro igra zaista, tako da mislim da treba da proba da što duže to potraje. Samo da ga ne biju jednog. Samo da ga ne biju, da što bi rekla moja ćerka, zašto tuku kuma. A ti što joj kažeš? Da, pa ja, šta ćeš, nije to baš tako. Promeni ugao da vidjet ćeš da ku malo njih, da. Ne pitaj kako znam ćeru. Pa dobro, da, i ti si važio isto za dobrog defanzivca i to, borio si se jako. Važio sam za ono koji bije. Pa moram, pa mislim, ne najbolje da ih pustimo, šta? Koga si najviše prebio kad si igrao za reprezentaciju? Sećaš toga mu? Za reprezentaciju? Znam ko te najviše nervirao, to je Durant, to si mi rekao jednom prilikom. Ono kome ne možete ništa, da. Da, pa tukli smo se dosta sa Litvancima, je bila ozbiljna, sa Francuzima je bila tuča uvek baš onako ozbiljna i onako uvek posle toga zagrili sa ovim Batumom, sa Želabalom tada i tako dalje, tako ovaj Furnije. S njima smo se baš onako, to je baš bilo muški. I uvek posle toga, naravno, prijateljski zagrili, imali smo sjajne odnose sa njima, ali sa njima je bilo fizički onako baš kokanje što bi. I ovi Australija, oni su isto baš... Ali njih ste uvek gazili, gde ste ih videli? Ali onako, fizički ne beže od kontakta i to je baš... I mi smo jedva čekali to, jer mi smo volili da... Volili smo da bijemo, šta? Realno. Što košarkaški? Da mora u kontakt da se uđe, bez kontakta ne može. Da, ta utakmica, seća se protiv Australije, bilo je onako, kad je oništarski rečeno, jednake šanse, vi ih razvalili. Ne, to je najbolja, ja mislim da je to najbolja utakmica, poluvreme sigurno, verujem i utakmica da je neka naša selekcija odigrala uz dužno poštovanje i ove utakmice koje smo mi odigrali sada na olimpijskim igrama protiv Amerikanaca, zaista jeste, ali zaista mislim da je ono, ne iznad, ali jednostavno pobedili ste pre svega, a drugo, mislim da smo ih mi sveli na 14 poena, ako se ne varam, za poluvreme, 9,5, da. Tako da, mislim, to je zaista... A tome se i vi niste nadali, realno?
Pa tome, nadali smo se da ćemo da pobedimo i verovali smo, jer smo izgubili u grupi, verovali smo da će doći opet do te utakmice i da ćemo pobediti. To i Sale, on ušao, posle te utakmice u grupi ušao se kao, naletit ćemo opet na njih, pocepat ćete ih kao kesu. I mi ono kao, daj ih odmah. Daj ih odmah, da. I mislim, to se i desilo, zaista, to se i desilo. Tako da, zaista mislim da je to bilo sjajno utakmica. Pre njih Hrvati, kažu Danka, smo sahranili hrvatsku košarku. Kako ti gledaš to? Tad ih baš nema nigde, mislim, u tom smislu. Da, ja malo ovako. Da, mislim, ne znam, ali ta utakmica je možda, to je neki najveći pritisak koji smo mi kao, eto, generaciju, možda i pojedinačno osetili, doživjeli. Zaista jeste bio pritisak, jer smo mi imali nekih 3 dana do tog četvrtfinala. Je četvrtfinale, veliki ulog, možete mnogo da dobijete, mnogo da izgubite. Igrate protiv Hrvatske, uvek znate da je to rivalitet, iako smo mi svi zaista sjajni prijatelji između sebe. Ali jednostavno rivalitet, uvek hoćete komšiju da pobedite i kad igrate ispred kuće. Tako da zaista je bio prevelik pritisak, zato je možda bilo i malo više nervoze, međutim u jednom trenutku kada smo mi to, ako se ne varam, druga polovina, treće četvrtine, preuzeli kontrolu te utakmice, mi smo gubili prvo polovreme, stigli i kad smo preuzeli tu kontrolu posle zakucavanja Raduljice i trojke Jovića i Bogdana, već se videlo da oni padaju, da ćemo mi da kažem da dobijemo tu utakmicu. Tako je i bilo. Nikad nisam imao priliku da pitam nikog od vas, a ostalo mi je u glavi, što se na kraju, ne naš Bogdanović, njihov Bojan ljutio? Nešto je bio ljut na terenu. Pa nešto se na Kalinu, malo ga je možda Kalina nešto isprovocirao i to je sasvim normalno. Ko gubi ima pravo da se ljuti, tako da... Baš šta liči na Kalinu ta situacija? Pa ne, ali veliki je ulog i jednostavno četvrtfinale, on isto zaista momčina koja voli da pobedi, to zaista sjajan tip. I stalno izgubio Srba. Jer smo tako mogućni. Pa šalim se, naravno, ne, mi ih zaista poštujemo mnogo, ali eto, mislim, te neke utakmice koje smo igrali sa njima, ali mislim, sad ja ne mogu da se setim prijateljsku utakmicu u Francuskoj kada smo igrali, bili su jako blizu pa smo pobedili. Kad je Jović dao onaj koš. Ne, to je bilo u Argentini kada je Jović dao onaj iz pola, da. Tako da, pa dobro. A šta vezano za tu utakmicu, izvini? Pa čak sam mislio da su pobedili, ali nisu. Nisu, ja se ne sjećam da su pobedili. Nisu ni prijateljsku, da. A čekaj, Ajde, slobodno. A reci mi taj Durant, stvarno životinja, takva i uživo, znači... Pa za njega, američki igrači, američki treneri kažu da je to najtalentovaniji igrač u Americi, zapravo najtalentovaniji skorer. Znači igrač koji na toliko načina može da postigne koš i zaista jeste tako. Ja sam imao prilike prvi put s njim da se sretnem 2006. godine u Dallasu na nezvaničnom svetskom prvenstvu. On je tada imao, ja mislim, 18 godina i ono kao pojavio se neki, mi kao dobro, pojavio se. On je ne, neki novi igra za Texas University ili tako nešto. I mi igramo s njima za 3. mjesto. Mi naravno pravimo sad taktiku, Muta je bio trener. I kaže meni Pavlić, kao vas dvojica ga čuvate, nemoj da vam da koš, mi kao dobro, spremamo se. Mi prvo polovreme, i on 4 poena. Stvarno, mi ga čuvali, zatvorili sve. Ne može ništa. Jako je viši od nas, već 2-10, ali ne može ništa. Bio je tad malo, da kažem, fizički slabiji nego sad. Kreće, mi vodili 20 razlike. Kreće drugo polovreme i on kreće. Iz odbrane 2 driblinga, trojka. Zip, zakucava. On na kraju 40. Oni nas dobiše 20. Izgubili ste, a? Da, izgubili mi kao... Izgleda, jeste to taj. I stvarno mnogo godina kasnije on... On još gore? Ba, mislim, da. Pa da, on još gore. Da, mislim, stvarno mnogo je teško zaustaviti ga, mnogo je teško. Pogotovo kad uđe u taj svoj ritam, to je... Ja ovu utakmicu sad što sam gledao, pardon, to je bilo u grupi kad je on pogađao one šuteve, sve. Bukvalno mi se desio flashback, sećam se kad smo mi igrali protiv njih u finalu olimpijskih igara i tad kad smo ga čuvali, i on tako u jednom trenutku daje 2 trojke za redom, mi nešto mašimo napad, dribla, mislim da je Kairi isto bio dribli, kao traži njega i samo je ostavlja ovako korak posle pola i on onako diže. Bogdan i ja skačemo sa 2 ruke, ma kakvi. Ne vidi nas uopšte, onako kap. Šta, nema odbrane. Tu nema odbrane. U polufinalu si nije nešto, čini mi se, video, ali Kari je dao, ne znam. Polufinale je bio slabi, ali da, Kari je posle pogodio ta neka 2-3 važna šuta gde... Mislim, pogađao je dosta, ali ta neka 2-3 važna šuta, na kraju ona koja je bilo bitno, trojku iz tranzicije. Jeste, da. A dobro.
Poslovna Dobrićeva. Dešava se, da. Poslovna i sudija iz Paname. Ja moram, ti ne moraš, ja moram da kažem. Šali se. Da, nisam ja to nešto vidio tako mnogo da smo mi nešto oštećeni bili. Dobro, mislim, možda i jesmo, ali imali smo i u svojim rukama. Sutra mediji, Marko Simonić, pokrali su nas. Da. Reci. A reci nam, koja ti je prva asocijacija na Rio? Pa naravno osim Brazilke, šalim se. Da, nije, daleko sam ja od toga. Pa prva asocijacija mi je to naše finale koje smo mi završili, koje je bilo zapravo zatvaranje olimpijskih igara i gde vi stojite na onom postolju i gledate vašu zastavu kako dižu gore i ceo taj svečan čin, znači to je nešto, evo sad se nežem, zaista nešto fenomenalno. I baš sam presrećan što sam doživeo to i zaista mi je onako puno srce. Inače, kroz karijeru, kad vratimo onako sliku na brzinu, prvo mi se vraćaju te slike iz reprezentacije, to, pa onda kasnije naravno Zvezda i tako dalje i tako dalje. Znači, definitivno složna braća uvek ste bili. Jeste imali neki konflikt, ono što nisi ispričao i to? U reprezentaciji? Da. Ma kako? Ništa, ni blizu. Mislim, mi smo imali ono kao, ajde ti radi ovo, da to bude malo žustre, ali to je sve zarad dobrobit svih nas. Ali nema tu nema zle krvi. To je baš naprotiv, mi smo prijatelji. Ako si mi prijatelj, reci mi šta ne valja, a ne da me tapšaš po ramenu. I taj trend se nekako i nastavio. Da, pa mi smo to izgradili posle godinama, pa ljudi ne znaju, ali mi smo to izgradili godinama. Sale je napravio tu hemiju i mi smo napravili takvu hemiju u timu da smo tako funkcionisali. I onda Aleksa i ovi ostali momci, dobri da sad ne nabrajam redom sve, ali oni su ulazili kod nas. Znači, oni su dolazili kod nas u prozore prvo tako. Mi smo ih uvodili u ceo taj sistem igranja za reprezentaciju i šta, tako da morali su da slušaju, da vide, da se ponašaju, da znaju, da mi im prenosili tu kulturu i kult igranja za reprezentaciju, gde onda sada su oni postali nosioci i oni prenose ovim mlađima i to je zaista nešto fenomenalno za našu košarku. I videlo se sad u ovom slavlju čuvenom koje sad komentariše ceo svet ovih momaka u Parizu, gde je čak bilo ono pesme Delija pa grobarske, ako si vidio one kafane. Da, kako nisam. Pa dobro, vidi se to njihovo zajedništvo zaista, ali kažem, to se videlo i kod nas ranije i to je nešto što to tako treba da bude i što je normalno, što je dobro. Mislim da si jedini kapitan Crvene zvezde kojeg navijači Partizana stvarno vole. Jeste. Pa ne znam da ga vole zbog onog pehara, ali zbog drugih stvari da. Šalim se. Ne, baš naprotiv. Mi smo uvek imali neko, onako, da kažem, obostrano poštovanje. Ok, naravno, ima to nekog dobacivanja na utakmici, ali to je sasvim normalno i nije za zameriti. Međutim, posle tog pehara, gde su oni krenuli onako malo da prave neke šale na moj račun, očekivajući, sad ne znam ja kakve moje reakcije, da ću ja, ne znam, možda nešto njima da vratim ili ono, baš naprotiv, ja sam se na to smejao i ja sam prihvatao šale i nastavljao sa njima. I onda oni kad su videli, jel vidi ga ovo i tad mi stvarno zavolili i sad ono, zaista imamo, čak se dešavalo da sad kad sam prošle godine išao na finale ABA lige sa Zvezdom da gledam onako kao navijač i deo tamo ove ekipe, to je kluba, da su me ovi neki navijači pozdravili i onako dobacivali nešto sa tribina simpatično, ja njima odgovorim, pa onda ide neki aplauz, apsolutno super. To je zdravo. Apsolutno. I kažem, veliko poštovanje obostrano, tako da mislim da je to pre svega. Jeste. Zdravo, Šale. Ćao. Kad me pogleda ovako, kao da je zaboravio nešto u kancelariju. Nije očekivao, da. Da, nije kao gleda pitanja, kao kako je bilo igrati protiv Amera, videli smo letos da može, ali smo prošli tu temu. Kako vidiš predstojeće evropsko prvenstvo? Reprezentativno. Znate šta? Teo sam da kažem u Rigi, ali igraće se na 100 mesta. Da, igra se, da, u nekoliko grupa, nekoliko država. Znate šta, ja imam mišljenje i stav da je uvek teže osvojiti evropsko prvenstvo ili medalju na evropskom prvenstvu od medalje na svetskom, to jest olimpijskih igara. Mislim da je možda čak na olimpijskim igrama i najlakše osvojiti. To malo zvuči suludo, ali zaista je tako, jer vi uz dužno poštovanje svih ekipa i reprezentacije i zemalja, vi dešava se da na olimpijskim igrama ili svetskom prvenstvu nemate neku Sloveniju, Hrvatsku, Litvaniju, one koji su zaista košarkaške velesile. A ovde sve to morate da prođete da bi stigli do kraja. I više ekipa ima i drugačija forma takmičenja, više utakmica, tako da zaista mislim da je teže.
Što ne znači da mi nećemo doći do kraja, daleko od toga, mislim da imamo sjajnu ekipu, mislim da je urađen odličan posao što je trener Pešić ostao i napravljen je ceo taj sistem i sve to oko reprezentacije. Samo da budemo svi zdravi i da, eto kažem, svi se odazovu, a verujem da hoće ukoliko ih zdravlje posluži, mislim da imamo zaista dobre šanse. Da budemo svi zdravi i da Jokić ispadne pre play-offa. Da bude što odmornik. Da bude što. Da mu bude što veći Joka je pravi momak i on je zaista neko ko... Ljudi ga ponekad osporavaju kao ne igraš i to, oni ne razumiju kakve napore on ima tamo i sa čim se sve nosi, tako da zaista jeste nekad i za razumjeti da uzme leto predlaha, ali on je, ja sam igrao sa njim 2 puta u reprezentaciji, to je 2 godine različito i on je zaista uvek davo ne svoj maksimum, nego maksimuma. Da, pa i sad se to isto videlo. Ne, jeste i on je neko ko voli da igra zaista, ali jednostavno ponekad kad te telo ne sluša, ne može, mislim... To razumljivo. Pa, mislim, realno, tako da nema šta. Koga ćemo dobiti u finalu? Evropsko prvenstvo. Pa, vidjet ćemo kako će se to sve, ali... Ne znam, vidjet ćemo. Nemci. Jasno, kažem. To bi bilo Nemci, pa oni su to možda sad imaju, da... Mada ima dosta reprezentacija koji zaista imaju fenomenalne ekipe, ali možda Nemci tu prednjače. Nemci ni otkuda. Nemci, Francuzi isto imaju sjajnu reprezentaciju. Imaju najveću bazu na svetu, njima malo fali i odu u Afriku i dovuku čoveka. Oni imaju, da. Mislim, jeste. Da, oni imaju dobru akademiju tu, imaju dobre klubove, imaju dobar sistem takmičenja. Ja sam tamo igrao i živeo i njima juniorske ekipe, mlade te ekipe prate, igraju do igravanje pre ovih seniorskih ekipa i zaista je dobar sistem napravljen. Dobra liga, gde ima dosta domaćih igrača, dosta klubova koji su dobri, finansijski stabilni, imaju neka pravila tamo gde ne može ispod ovoga, ispod onoga, tako da zaista mislim da su napravili dobar sistem, to se i vidi. Kako gledaš novopečeni Pariz? Mislim da je super. Mislim da je pravo osveženje, mislim da je sjajna stvar i za, pre svega, francusku košarku i za evropsku košarku i radi ljudi odličan posao. Zaista je... Vidiš ih u, ajde kažem, play-off, play-inu, šta god? Ne. U završnici? Ne, misliš da pa će ispadnu iz 10? Ja iskreno ne vidim njih, da, ne vidim njih. Možda grešim, ne kažem, ali sam tog nekog stava da mislim da će druge ekipe da uđu tu. To je dobra kvota. Mislim da neće izdržati utrku. Pa da, u tom ritmu u kom oni igraju, jer činjenica velika je razlika između prvog i drugog dela sezone, načina na koje igraju i vidi se ogromne oscilacije, to je veliki pad u igri, iako su pobedili neke utakmice, ali bez obzira. To je jedno, a drugo mislim da će možda faliti možda taj final touch, zapravo to neko iskustvo igranja play-offa koje oni nemaju. Ni kao klub, ni kao igrač, a na kraju krajeva ni kao trener, ok, iako je on veliko ime i igrao je to sve, druga je sad uloga. Pa mislim da ih više ne doživljavaju onako kao u prvom delu sezone. Apsolutno. Sad je već a malo su pročitali. Pa dobro, da, drugačije se spremaju i onda da, tako da, ja sam iskreno očekivao da će biti neki scenarij što se njih tiče. Dobro, još su tu negde, ne znam. Ne, jesu, ja mislim, nisu 6, ja mislim da su već malo pali, ali na neko 8. 9. mesto, ali s obzirom da ima još koliko, još 8 utakmica do kraja, jel? Mislim da tu ima nekih, baš između s kojima će se oni boriti, mislim da, ali eto, ne mora ništa to da znam. A mučeni Real, koji može opet nije otkuda? Pa eto, ja mislim da će da se vrate oni. Ja mislim konkretno, pa da, mislim da će konkretno Real da se vrati, da će biti u tih top 10, čak ne bi me čudilo da i Armani, jako su tu blizu, mislim da će Zvezda, Partizan naravno, tako da mislim da ovi momci da neće baš tu izdržati to, da će možda faliti malo. Ovako s košarkaške strane, šta se dešava s Realom? 100 godine ili možda se hemija narušila? Ne znam, možda malo ta neka hemija između njih, možda malo nije baš gledajući od početka šta se dešava, malo njihove izjave i to sve, mislim da možda malo hemija je poremećena, činjenica da im fale neki bitni igrači, odnosno na prethodnu godinu i na neki prethodni period, ali eto, kažem, mislim da nisu godini, mislim da je možda ta hemija možda malo nije baš najidealnija. Kad smo kod Reala, moram ovo da pitam, ako sam dobro ukačio, Hezon je na zadnjoj utakmici dobio tehničku zbog noktiju koji nisu isečeni. Sećaš svoje neke najgluplje tehničke greške, koja ti nimala smisla ovdje? Gde čak možda nisi bio ti kriv. Pa, uglavnom sam bio kriv. Ako ćeš iskreno, uglavnom sam bio kriv. I iskreno,
U pravu su sudije što su mi dali tehničku. Je li ima nekada je posebno pamtiš? Da, pamtim ovu jednu što sam, mislim, eto tad je tim ispaštao zbog mene i žao mi je zbog toga. To je bilo protiv Žalgirisa kad smo igrali u Pioniru. I onako, neku dobru utakmicu sam ja zaista igrao i sredina treće četvrtine četvrti faul, koji ja iskreno mislim i dan danas da nije bio. To je prvo treći faul, pa četvrti faul, jedan za drugim, gde sam ja posle tog četvrtog odreagovao. I znam i koji mi sudija dao tehničku kao petu, morao sam da izađem i ostavio ekipu, ekipa izgubila, a eto, dajde da ne budem sad lažno skroman ili nešto, zaista mislim da bi možda pobedio, jer sam zaista bio u jako dobro ritmu tu utakmicu, mislim, eto, možda bi pomogao da nikad ne znaš, ali, a ovako sam ih ostavio, eto, izgubili smo i to mi je onako baš... Da, nije ti leglo. Trenersko usavršavanje? Pa to je stalno, fokus je stalno na tome, iako sam trenutno bez posla, ali zaista fokus jeste na tome i ja imam neki svoj ritam gde sam otprilike od nekih 8, pola 9 u svojoj kancelariji i radim do nekih 3 analize prethodnih nekih utakmica koje su se desile prethodnog dana ili nešto ako sam kojim slučajem propustio par dana ranije, svakodnevno kako se zove, podcasti, predavanja, apsolutno, fokus je stalno na tome. Znači, plan je trenerske vode, definitivno. Ne, nema greške, samo to je fokus. Nije lako se izboriti, a i svaki početak je težak, ali dobro, bit će. Nećeš nas zaboraviti, nadamo se. Ostaju na dve kartu za finale. Da, Eurolige, da, bit će sigurno. Imaš neki poklon? Naravno, uvek poklon. Našeg gosta Mareta, izvoli jedan skroman poklon paket. Hvala, momci, pravi ste. Mi smo skromni onako, pa znaš, skromni su mi pokloni. Ajde ste. Hvala. Hvala, deca će da se obraduju. Da, veličina je to. Veličina majice, da. Hoćeš da deliš nešto ljudima što gledaju? Obično u našoj emisiji Šola ima tu čast da odjavi emisiju, a pre toga podelit ćemo 3 puta potpisanu majicu Marka Simonovića. Dovoljno je da pratite kanal i da ostavite komentar ispod videa. Skromno. Ovo ćeš to odjaviš, nećeš? Neću. To je to. To je to. Šac! Ništa, gledali ste Marka Simonovića, nažalost i nas dvojicu koji su smetali Marku, ali dobro, šta će čovjek, izborio se i sa jačima i sa većima, ne znam da li sa težima, ali uživali smo mi, a verujemo i vi, jer kad mi uživamo, vi sigurno uživate. Hvala vam puno. Iz keca Mića.